Ušla sam u radnju da kupim, videla sam na sajtu da je akcija i došla sam, nisam mogla da nađem, gospođica mi je pomogla kad sam pokazala na telefonu, znači, ja ne znam, onaj KitchenAid jeste da je skup, on košta $250-300, plus ako hoćete dodatke za njega, on košta i više. I ja sam videla ovog nešto kao idealno za mene, pošto mi se pokvarila pekarica. Pekarica za hleb mi se pokvarila i onda sam razmišljala da li da kupim još jednu pekaricu, možda ću i da kupim. Tako da kupujem pekaricu i kupujem mikser. Tako da sam jako srećna, sad ćete da vidite cenu. Cena je fenomenalna. Evo ga prvo mikser. Ima ovaj digitalni kao i dolazi mešalice. I on trenutno košta $64,5. Znači na velikoj akciji. Tako da ja njega kupujem i ne razmišljam uopšte. A pošto mi je pekarica već počela da pravi probleme, kupit ću i pekaricu, zato što je cena opet idealna. Ajde, razmislit ću na 2-3 minuta. Da li da kupujem pekaricu ili ne. Pa vam javljam. Ne mogu da vam opišem koliko je ova radnja prelepa. Neka druga radnja po omiljenosti posle Winersa. Tako da ima sve i svašta onako po meni lepog. Evo ga. Evo ovdje je $10. Ovo mi treba. Mislim, mnogo mi se sviđa fora. A i super će da mi koristi za Uroša. Tako da ću da uzmem sebi jedan timer. Jej. Eto, našla sam još nešto što mi se dopada. Evo ga ovdje ovaj secko. Košta $18. Tako da ima stvarno lepih onako stvari. Ja sam ovu radnju obožavala dok smo živjeli u Vancouveru i zaista je super. Ja, ovo mi se sviđa, koliko ovo $30 košta. Ovo je dobro. Taman da napravim prostor sebi u kuhinji malo veći. Ne mogu sad to da kupim. Ali je simpa skroz. Ja vidim male. Kakve su slatke male. $9. Ali ovo su jako tanko staklo. To je ono što meni ne odgovara, da bude tanko staklo. Ovo je jade board. Interesantno, veoma. Ima svašta. Prelepa je radnja. Prelepa je radnja. Ajde prođemo još malo. Evo ovaj smeg čuveni. Koliko košta? $240. Samo je sladak. Ovo je super. $35 košta. Ima zaista lepih stvari. Ok. Da li sam odlučila? Ajde. Uzimam samo mikser ovog puta. I uzet ću ovo. Zato što mi se slaže uz moje podmetače i znači oduševljena sam kad sam ovo videla. Idemo. I ja se kao sve saginjamo, da pokušam da snimim ovo. Mala je kuhinja, rekla sam. Stavljam i pravim kiflice. Tako da sam jako srećna zbog toga. Vidim kako će to da isfunkcioniše.
a ovde već ulje pršti. Samo sekund. Ovde pravim paradajz čorbicu, s tim da ću da stavim i ovo slovo iz zvezdice. To je to. Ovde kuvam krompir, čekaj. Krompir kuvam u ljusci, pošto jaja su nam ostala od Uskrsa. I onda da napravim bosansku salatu. Ovdje ćemo da pravimo kiflice. I ovdje imam jagode koje trebam da operem i da iseckam da mi ne bi propale. A mi bismo mogli da napravimo jednu zovu iz Ikea. Da krenemo da sređujemo i da bacimo. Jedna sovica. Inače je super to što mi se sviđa ješće što nije uopšte toliko slatka, znači toliko je dobra, samo je to prosto da se nema vode. A nemam ni odvod. Ćemo da rešimo. Procenim vodu pa stavimo onda u staklenu flašu. I imam u frižideru. Sad ću to da rešim. Kvasac je nadošao. To da rešimo. Iz frižidera ladimo. Vraćamo u frižider. Idemo dalje. Budimo se rano, novi dan već kreće. Kanada nas zove, tempo malo veći. Deca u školu, torbe pune snova. Mi na posao, ista priča i nova. Kafa u hodu, planovi u glavi. Dan brzo leta, a nas to ne slabi. Obaveze stižu, jedna pa za drugom. Al nosimo osmeh, to nam je u Balkan krvi. Neko na glumu, neko jujicu. Neko na folklor, igramo u ritmu. Grad kroz prozor, kilometri lete. Mi smo tim i sve je onda lakše. Mi smo porodica, četvoro dece. Smeh nam odzvanja jače od sveta. Nije bitno sneg ili sunčan dan. Mi ga živimo svaki minut, svaki sat. Vožnje kroz grad, muzika nas prati. Uroš se smeje, niko se ne čudi. Ne okreće glavu, ne gleda te ludo. Ovo je Kanada i to je normalno. Evo, dovela sam Đurđu na probe za glumačku predstavu, za predstavu Peter Pan. Prošli put je Marko doveo, sad ja. I prvi put sam, da vam kažem, u ovom delu grada. Nisam nikada zaista bila, a baš mi se onako čini da je lepo. Mislim, još uvek je kod nas sneg, danas je april 18. subota. I evo, sad ću vam krenuti da vidite koliko ima snega. Još mislim malo, pao je, ali evo već se krenuo da se topi i mislim da je sad najgore doba godine kada je ovako onako, kada je ova voda, led i evo sad ovo krenuo da vidite. Evo, ovo ovde koliko ja vidim je osnovna škola. Pitala sam Đurđu šta je ovo okolo, kaže mama to su napravili kao hokej
led za hokej, a osnovna škola, znači oni su to nekako napravili da deca čak i imaju tu treninge fenomenalno. Evo ga ovako kao taj community centar, što svaka opština ovde ima. Evo baš je, ne znam, možete da vidite, baš je, mora se vodi računa da se ne padne negdje, ne oklizne. Ovo je guma, stavili se ovu gumu da prosto ljudi se ne okliznu, baš je super. Tako da, uvek je to nešto lepo ukrašeno, nacrtano, znači baš onako kao što se kaže community, znači zajednica ljudi koji žive ovde, to je baš, to je u stvari ta poenta. Tako da, ne znam da li da probam da prošetam, nije toliko hladno, ali sam videla toliko lepih kuća ovde, da vam kažem, ja sam se zabezeknula. Ne znam ni koji je, iskreno da vam kažem, ovo deo Winnipega, ali mi se baš dopada. Čekaj da vidimo što ima tamo. Ovo je neka velika kuća, koliko ja vidim. Aha, odlično. Ajmo da prošetamo do Beograda, vidimo da li je to tamo reka ili nije. Da vidimo što ima ovde. Vidiš, htjela sam da vam snimim salu unutra, ali evo jeste reka. Jej, otopila se. Da vidimo kako to izgleda sad. April u Winnipegu. Evo ga. Jedino lepo to što je sunce. Vidimo da možemo da uvećamo. Evo ga. Winnipeg na Cree jeziku. Winnipeg na Cree jeziku znači mutne vode. Tako da nisam sigurna tačno, reći ću vam, Winnipeg, verovatno, znači mutne vode, tako da to je u stvari zbog tih reka koje su mutne. Da, baš nije onako zavidno kako izgleda, ali reka ko reka, što ja kažem, ali je jako brza i ja je ne volim, imam svoje razloge, ali nije lepo je kad je priroda, zaista. Eto. Evo, znači servisne životinje su dobrodošle, ali ljubimci nisu. Eto. Aha, piše, znači Victoria Day je 18. maja i Professional Development Day, znači ne rade. To je petak, dobro, to je sve okej. Victoria Day, to je ono što sam pričala možda negde. Victoria Day kada dođe ovde, tek onda krene da cveta i da procvetava drveće, da zeleni, jer tako kažu kao kad prođe taj Victoria Day, posle dan, dva, samo bukne. Tako da možete da očekujete sve do tog nekog maja da, eto, padne sneg. Bez problema. Kako protiče vikend, Marko? Pa sam ja uvatio da kuvam. Kuva ručak. Ja sam odvezla Đurđu, pa vidjet ćemo kada Đurđa završi, najverovatnije. Najverovatnije ćemo da idemo u bioskop. To je plan. Ja vam nisam okrenula kameru da vidite kako su prelepe kuće ovdje.
kreće. Kanada nas zove, tempo malo veći. Deca u školu, torbe pune snova, mi na posao, ista priča, a i nova. Kafa u hodu, planovi u glavi, dan brzo leta, nas to ne slabi. Obaveze stižu jedna pa za drugom, a nosimo osmeh, to nam je u Balkan krvi. Neko na glumu, neko jujicu, neko na folklor, igramo u ritmu. Grad kroz prozor, kilometri lete, mi smo tim i sve je onda lakše. Mi smo porodica, četvoro dece, smeh nam odzvanja jače od sveta. Nije bitno sneg ili sunčan dan, mi ga živimo, svaki minut, svaki sat. Vožnja kroz grad, muzika nas prati, uroš se smeni, ko se ne čudi, ne okreće glavu, ne gledate ludo. Ovo je Kanada i to je normalno, živimo slobodno, potpuno spontano. Radnje obilazimo, gledamo cene, šta treba kući, planovi se seju, kolica pune, al srce još više, jer kad smo zajedno lakše se diše. Gužva i redovi nikom ne smeta, navikli smo, to je naša planeta. Dok drugi gledaju, mi samo guramo, smeh nam je stil, tako funkcionišemo. neko na trening, neko na scenu, svako ima svoju malu temu. Ali kad se skupimo, to je svet, naš mali haos, a najlepša pesma. Mi smo porodica, četvoro dece, smeh nam odzvanja jače od sveta. Nije bitno sneg ili sunčan dan, mi ga živimo, svaki minut, svaki sat. Vožnja kroz grad, muzika nas prati, uroš se smeni, ko se ne čudi, ne okreće glavu, ne gledate ludo. Ovo je Kanada i to je normalno, živimo slobodno, potpuno spontano. U Kanadi, naš mali film, svaki novi dan, još jedan vin. Razlog što ne snimamo, on se izuzetno čuje. Nalazimo se u radnji koja se zove, ja je zovem Amore, a u stvari je Bianca Armors. Radnja ima sve i svašta, ono što god vam padne na pamet. Trenutno sam u ovom odeljku za kuhinju i što bih vam rekla, ne znam što da vam kažem kad se on dere. Kupili smo par nekih sitnica, mislim to nije za snimanje. Kupila sam neku zavesicu i da vidim prosto šta ima i da vam pokažem šta ima. Wait a minute, we're going there, ok. Evo, na primjer, ovo je stakla, $3, ima ovako i staklo i plastika kombinacija. Ovo je, na primjer, velika za, ne znam zašto bi bila, eto, možda mogu da stavim one moje. No, bojim se da se to sve ne slomi. Isto ovako, znači ovo je $9. Ok, we're going. Just be careful. Evo imaju i manje. Aha, ove mi se više sviđaju. Ali ovo je plastična. Klasik. Ne znam da li možete da vidite cene. Mislim da se vidi, evo, na primjer, ovo je kao $3. Ove su kao metalne za... Svašta nešto ima, znači stvarno svašta nešto. Jeste, we're gonna go there. Evo mi je simpa za čaj, $5. Ima sve i svašta. Ovde inače kupujemo tepihe, pošto se generalno meni zaista ne isplati da kupujem i da perem tepihe non stop. I ovo je. Ok, ovo je glas. Evo sad vi meni recite, plastična je 5, a staklana je 4 i to je još čak i duplo veće. Imaju ovako ove isto sad vintage
što su u modi, $8. Svašta nešto. Ja ne znam kako da vam objasnim kolika je ova radnja. Ogromna je, znači ima prvo od hrane, garderobe i sve one odeljke, ne znam, od dečjih igračaka, za kuce, mace, za automobile, za kuhinju, posteljine, sve tamo do tepiha. Tako da, stvarno, sve one male sitnice koje vam eto nešto znače i vam trebaju, a on me tamo tera da idem da mu, nego da ide tamo da vidi igrač. Yes. Hoće igračke da vidim. Ali eto, apsolutno sve što vam padne na pamet, dolazite u ovu radnju. I nije nešto kao preterano skupo. I to je to. Šta mi to uzmeš? Vidi ovo što je simpatično. 5 stvari zašto sam zahvalan. Ali je... Aha, kao neka vrsta dnevnika. Interesantno. Četiri, da. Da uzmeš, aha. Ili imaš? Da obojim. Da bojiš kao bojanku? Da, bojam. Ali trebaju i bojice, šta? Imam ja bojice. Imaš bojice, dobro. Social media quizzes. Evo, čekaj, Uroše, sačekaj, bari. Ovo je interesantno. Ja ću ovo da vam uzmem da se zezate. Ovo ponesite na... Možete da ponesete na kampovanje ako vam bude... Mogu da vidim? Ovo su social media quizzes. Ja. Ha, mislim, mi možemo da znamo šta je ovo. Eto, statom. Imaš ovdje romantično. Šta je romantično? Aha, ovo je to. Koji si ti sladoled, Aha. spelling bee. Pa uzmite jedan, da. Uzet ćemo taj jedan. $2. Pa ne treba ti, šta će ti Anđelija bojanka? Trebaš da učiš, a ne da bojiš. Da se razumemo. Evo ti. Šta? Za napolje. Evo ga mali sef. Vidim kako izgleda ovaj mali sef. Hoćeš da otvoriš? Može ovo da se otvori? Mislim da može se otvori, zašto Ne. ne? Ne može? Viš da ga neko otvorio ovo, viš da ga nema. Pa vratit ćemo, ne znam što je dobro. Pa naravno. Sad je ono otišlo pored nas. Aha, ima ključ i to. Pa, da. Dobro, interesantno. A mislim da ima unutra. Aj, vrati. Mislim da kaže. Pa da, naravno da kaže. Vrati. Hvala lepo, Anđelija. Ajde šta? Što nemaju boje? Ma šta, Anđelija, učenje. Još malo škola i ajde. Ma, za kampovanje ćemo doći opet, ali ovo vidiš, šta bih rekla, znači ovakve radnje kad dođete, znači ako vidite nešto, ne znači da ćete sljedeći put kad dođete, došla sam ovde uglavnom s razlogom da kupim za Zusa, ima kao onaj mekani krevetić, on je bio nekih $12 i naravno pošto ga je pokidao, posle izvesnog vremena da kupim novi, došla sam, nema. Tako da kada vidite nešto u ovakvim radnjicama, a da vam je ono da razmislite vam treba ili vam ne treba, razlog je da ga kupite odmah. Tako da, eto, idemo dalje. Ostavi, idemo. Hej. Da idem. A? Čekaj da. Evo ga. Evo ovo za pravljenje pljeskavica. Kao neka fora. To mi imamo. Pa da, imamo ono i samo za pljeskavice, mislim to
Ne. To je to. Evo ga. Ovo? Pa da, to je kao, eto, ako hoćeš da ti bude zlačasto. Evo ove. Vidite ovo. Pa dobro. Pa da napravim Ali ja mislim da se jasno vide koliko su cene na... jel ovo, a ne, ovo je temperatura induction, dobro, to mi ne treba. ovo neka... To je oven, ali više mi se sviđa ovaj, jer pretpostavljam da je ovaj ovdje, čekaj da vidim. Da, ovaj je od kamena. Možemo da uzmemo? Pa šta, pa ne koristim i oven. Mislim, jedino ako ćeš samo da praviš ovaj pesto sos. Šta? Ako ćeš samo da praviš pesto sos. Pa moraš da piše. Pa mora da bude svež peršun, svež ovaj bosiljak. Već je neko već... otvorio, da. Da. Pa kažu moraš da staviš Uroše. staje unutra da bude dobro. Pa da. Evo ga ovaj što su ga otvorili, ja sam ga ovdje. Ovo će one igračke, ovdje bi trebalo da vidimo. Aha, ovdje. Ovdje je ovaj, kad tata bude došao. Evo, ovo je simpatično. Ako vam deca idu, šetaju sama, sad na primjer reflektori, kao stikeri, i to su $1. Ovako se stavi na, baš je dobro. Ili ovako nešto, da može da se stavi na, eventualno možda kad voze biciklo ili tako nešto. To uopšte nije loše. Naravno, dečija garderoba. Ima šašavih stvari. Ne mogu da kažem da nema. Šta je ovo? Aha, kao prostorika dole ispod $14. Prostorika ispod hranilice. Da, ovdje je već deo hrane. Ovdje imaju kao neke torbe. Sad ću idem da vam vidim, da vam snimim. Samo na brzinu. Šta je ovo? Starbucks. $4-5. Kao espresso. Sad on. Gde je? Anđelija? Evo ovako za decu. Igračke. Ovo nešto kao Dollarama ili $1.03 ili tako nešto mogu da ga nazovem. Ali je evo sad da kažem da nisu baš sad sve cijene onako džabe. Znači Monopol, evo $24. Ili neka ova igra 20. Evo Simpsonovi. Simpsonovi Monopol, interesantno. Tako da ima ovdje svašta nešto. Kao kopije. Lego kockica nekih. Mislim da ne piše da je Lego. Ali kao neka kopija. I to vam je tako košta $2, $3, $1. Ovo je neki kao $1. Da, ali ja sam vidio da je neka kao kopija, ali mislim da uopšte nije tako loše. Čekaj da vidimo. Aha, ima ovaj dole. Ali nije baš isti kao što sam mu kupila prošli put. Da nije ovdje možda. Iskreno da vam kažem, uopšte ne miriše sjajno ovdje. Evo ga, ali ovaj mu je malo veći. Ono možda bolje da mu uzmem, a nije on je mali. Ovo je previše mali, a ovaj je previše veliki. Ništa, ajde, uzet ćemo bolje ovaj. Koliko on košta? Pretpostavljam da je $12. 15. Ok. Uzet ćemo mu taj.
Ovo mi je super, ovo mi treba. Zato što mi ulazi u jednu prostoriju gde nemam vrata. U stvari tamo u prostoriju da mi stoje cipele. Pojede mi sve cipele. Super. Odlično. Ovo je sa kuce, mace. Nadam se da vam ovo nije previše brzo, ali garderoba. Ne znam što bih vam pokazala da je, mislim, čisto da vidite garderoba, ali sada evo ovako. Samo da probam da nađem, čisto da vidite o čemu se radi. Kao Caterpillar. Danas sam malo previdela isto nešto. Može da se nađe. Evo ovo isto. Puma. Znači kao neka vrsta liquidation stora, ali kako da te objasnim to. Mogu da se nađu i markirane stvari koje su ono, evo Puma, šta znam, čekaj da vidim. Mislim da ima tamo još. Neka uzeti, ajde. Sad ću vam pokažem. Čuveni Tommy. I evo koliko košta, $9. Naprimjer, ima da se nađu stvari koje su kao da kažemo markirane. Ako to nekoga zanima. Meni ono što se dopada ovde, čekaj da se vratim čisto da vam pojasnim što nekako volim da dođem u ovu radnju, jeste da piše, ok, made in Nicaragua, ok, ali piše da je 100% pamuk. I stvarno je pod prstima zaista je lepo kad naiđete na pamuk ovde. Jer uglavnom ovde je sve, da kažemo, sintetika. Evo ima i slike, ukrasi. Ima svašta nešto. Čekaj sam da mene sad zanima nešto isto ovdje dok smo ovdje. Da li ima nešto interesantno? Meni za kuhinju nema. Ok. Ima zaista lepih stvari. Evo ovako velika slika. $14. Ovi su 25. Veliki. Ja vidim Anđelija Mali princ. Baš je lepo. Okay. A znaš da to ne vole. Jak. Ja kad kupujem sveću bar znam da je sveća od soje ili nekog prirodnog voska, da nije ovo sintetika. Evo ovo velika. Ogromna je. $25. Interesantnih stvari ima, zaista. Znači, ko voli, može svašta nešto da nađe. Ne znam da li ima u nekim od drugih provincija. Znam da u Winnipegu imaju dve ove radnje.
Sad krećemo ovdje, pošto je ovdje ima dosta posteljina, odnosno garderobe. Ovdje je već posteljina. I ćebadi. Evo, ovdje su, da kažemo, neki, ja ih kažem ćebići, ćebadi, blankets. Evo. I ovdje su posteljine. A ovdje su, na primjer, zavese, koje su inače zaista super. Odlične su. Dobro, ove plišine mi se zaista ne sviđaju. Ovako zavese. Ono što je dobro kod ovih zavese, ja mislim da imaju one zavese koje su potpuno mračne. One su malo skuplje. Jer totalno vam zamrači sobu. I naravno, ove garnišle sve su $25. Ogromne su. Ovo su za kupatilove, tuš kadu. I ovdje su tepisi. Da, naravno, ovi su previše šareni. Evo i zavese ovdje. Zavese su velike $15. Jedna, ovako velika. Ako se ne varam, jeste jedna je u pitanju. $15. Ovaj mi se dopada, ovaj je baš lep. I sad ću da vam pokažem ovdje tepihe. Tepisi su ogromni. Naravno, imaju tepisi koji koštaju i $200 i koštaju, na primjer, ne znam, $120. Ovo je 300. Ogroman je. Ali tamo su malo jeftiniji, ovdje su i ogromni. I ovdje su manjih veličina koji koštaju, eto, na primjer, $79. Meni su neko oni tanji, evo ga. Ovo je mali, ovo je staza. Staza $39. Sad zavisi kako voli. Jeste, bari. Ovo je meni previše tamno. Previše šareno. Ali ja kad dođem ovdje da izaberem tepih, ja mislim da meni treba, ja ne znam koliko. Ovo je baš onaj tanak. Ne znam kako može se vidi. I ono, što kažem, ošišan skroz. Ima svašta. Ali eto, staze su toliko. Sve zavisi šta vam treba. Ima sve i svašta. Tako da kada smo u blizini ovdje uvek svratimo da vidimo šta ima. I to je to. Kupili smo to za ZUS šta nam treba i nastavljamo dalje sa vikendom. Pa Marko je bio juče da uzme neke stvari za kampovanje. Pa ću to da vam snimimo. On nije snimao, naravno. Jesi snimio? Kaže, ne, nisam. Zaboravio se, sjetio sam se posle. Tako da ću taj haul da vam napravim kod kuće. Idemo sad da platimo ove sitnice što sam našla za ZUS-a. Oni su već kući, pošto su jutros otišli na liturgiju. I ja sam odlazila posle Anđelin na folklor sa Urošem. Oni su već mi smo stigli u crkvu, oni su došli kući. Tako da ta kombinacija je tu. I pričamo kasnije. Vidimo se. Evo malo da vam snimim malo atmosferu kod kuće. Otvoren je prozor, možda čujete saobraćaj. Marko je sa devojkama na polju. Uroš je zaspao, ne znam zašto. Tako da njih dvojica su tu. Čuju se već deca na polju neka. I ja završavam ručak.
Pravim pire krompir i već ima gulaš spremljen. Ne zamerite, ja vam snimam onako baš izgleda, sve se vidi. Svaka mrvica je sve živo, mislim, nebitno. I spremam kolač od maka. Ovako izgleda moja musava knjiga recepata. Kolač od maka, on je bez jaja. On mi je onako na brzinu. Marko mi kupio mak pre jedno možda, ne znam, 2 nedelje još dok je postio, pa da napravimo to, šolja mleka, šolja šećera, šolja maka, pola šolja ulja, 2 šolje brašna, prašak za pecivo i to se sve lepo smućka i stavi u rernu i onda se samo prelije sa čokoladom. Tako da ćemo to da pravimo i da umesim ručno ove pire i to je to. Eto ga. Ja kad sam u kuhinji imam ovde ogledalo i onda mogu da vidim šta se dešava u dnevnoj sobi. Naprimjer, kad je Uroš u dnevnoj sobi, to kad se desilo ono što se desilo, onda smo stavili ogledalo tu da uopšte ne razmišljam. Tako da eto. Eto kad... Ja najviše volim da je krompir ovako ručno umešan i onda imaju ove male sitne kuglice, pa kao da prosto osetite krompir, što se kaže. Ne volim da koristim mikser. Ovako, rernu sam već uključila na 100-200, pa ću je staviti na 180. I idemo iz početka, ja iskreno sram da ću neću probuditi Uroša, mada iako se probudi sve okej. Evo, na primjer, zašto mi je ovo super, imam ove merice ovdje, tako da mi je to ekstra. Pošto jedna šolja ima 250 ml, ovo je super. Vidite, malo lepo izmerim. Da mi se sve to lepo izmeša, što se kaže. Onda šećer. Onda stavit ću brašno odmah, to je 2, samo se već i ne vidi, evo ga, prilike da sipam. Sipam ovdje iznad sinka, odnosno iznad sudopere, iznad sudopere da mi se ne prosipa ovdje po kuhinji, evo ga, već mi i ruke isto. Znam se da me čujete, ja kao pokušavam tiho da pričam zbog Uroša, ali i sad nam treba ulje. To je ono što kada koristim suncokretovo ulje, tada koristim kada pravim neki kolačak, testo ili nešto. Ovako. Jer mi je mislim nije mi greota, ali kada bi koristila samo avokadovo, maslinovo ili bilo koje ulje u kolače, onda bi stvarno bankrotirala. Tako da zato imam uvek sve pomalo. I ovdje ide pola šolje ulja, znači to je samo 100 ml. Evo ga, samo malo. I mak. Samo ću morati da pomerim kameru, zaboravila sam izli mak. Izvadila sam. Ovo smo uzeli u ovoj radnji gdje se uglavnom nalaze ti neki naši proizvodi. I sad ću morati, pošto neće to da bude, to ide jedna šolja, a meni će trebati, ovdje ima kilogram, koliko ima, ne, 450 grama ima. Makaze. Ja ne znam, da vi koristite makaze, ja imam makaze samo za kuhinju i to je ono što mi je super. I jedna šolja
Dobro. Jedna šolja maka. Pošto se ovo sad sve lepo zalepilo, da ovo ostružemo. I preostaje mi da prašak za pecivo, koji je opet tu iza. Prašak za pecivo. I ja ću da iskoristim ovako 2 kašičice. To je to. Sad onda ću ja po mojoj želji, ne piše u receptu, ali ću dodati malo vanile. Samo malo. Ovako otvorim. Da se ne zeznem. Tako. I šta mi ovdje fali? Fali mi limun. Sad ću da im da limun. Uroš, možda nevjerojatno zvuči, ali Uroš iseče limun na pola, uzme i iscedi ga, sipa, ali onda kada vidim nekad pretera sa šećerom i ne volim da mu stavim šećer i onda je šou. Tako da on je potrošio sav limun, ali sam uzela malo kore od pomoranđe, čisto onako da mu dam neki malo šmek. Jer kad se preliš sa čokoladom, super, ima da bude ekstra. Ja mislim da bi trebalo da ide po receptu, ne piše ovo je osnovni recept, ide ono kao grožđe, ali Marko ne voli, tako da to može isto da se stavi. Ili može čak i da se stavi one kao čokoladne one mrvice što su jače, chocolate chips, kako se ovdje kaže, i da se stavi možda i to unutra, tako da ima neke varijacije, ali ne treba da se preteruje. Eto, sad krećem da mrutim. Ovo ću da mi ne ostaje ovako kesi kad sam ga otvorila. Znači šta je. I ovdje imam za još 2. Eto. Super. Biće to okej. Redno se zagrelo. Sad da, bitno je da se ogasit ćemo ga. Mislim da ne treba da mutim jaja ni ništa. Tako da... Ono što je bitno, evo ovako ulje i nauljim pleh i brašno, sam ga ja vratila. Pobrašnjavim ovo. Višak ovdje. Sam mi treba ovo. Samo ću ga malo poprati, pošto nisam ga. Ja sam zadovoljna s ovim mikserom, da vam kažem. Nije mu velika posuda, ali mi je sasvim, evo ispred.
ali mi se sviđa. Lepo umuti. Tako da... Ne mogu da verujem se Uroš nije probudio. Ali dobro. Eto. Sve da iskoristimo. Okej. Nije ovo nešto veliko. Ali to je to. Ću da sklonim odavde. Ja ga uključim ovdje, ga stavim. Iako tamo imam prostora, uključim ga ovdje zato što mi se direktno uključuje u šporet. To je to. Sad čekamo njih da dođu. Nismo vas snimili bioskop. Ne znam, nismo uspjeli. Kod nas je to tako. Nadam se da vam je bio zabavan ovaj vlog. Ostavit ću vam kako je ovo ispalo. Zove se šetucka. Tu, čim čuje da nešto radim u kuhinji. Tako da ostavila sam kako izgleda ovaj kolač kad je gotov. Ostavit ću vam recept ako hoćete u opisu profila, zašto da ne. I to je to, nadam se da vam se svidio ovaj naš vlog. Ne mogu kažem da je sedmodnevni vlog, ali evo to u posljednjih par dana kako i šta smo radili. I to je to, do nekih sljedećih novih priča. Budite se nama, like, share and subscribe. Za sve vas koji se niste subscribe-ovali, možete to da učinite, potpuno je besplatno. I hvala svima vama što ste ostali do kraja ovog videa. I vidimo se. Srpski koreni, Canadian life, like, share, subscribe.